Чекай, сега ще те инвайнят на стрим. Pomilio, poslao sam ti. E, mi možemo da pričamo i preko ove aplikacije. Jesi ušao u stream? E sad, gledaj da li možeš da uđeš negde da ti piše join moj, my world. E, vidi da možeš da ti piše tu negde stream. Ako ti tu negde piše da možeš da uđeš. Kako to? Auf. Ne u Minecraftu, u aplikaciji. U play, u aplikaciji, bre, da vidim.